koje znam, tu su male šanse. Da kažemo, ja se izvinjavam, nemojte mi zameriti. Uf, čovek me častio više od pola. Dobro, častio me, super. Uđi u varijantu. Kako volim ove ljude koji ulaze u varijant, to obožavam. LC6. Čekaj, dama D7. Možda sam mogao da pojedem čak ovde. Pa dobro. Možda A4. Možda H5, H4. Možda konj D5. Nemam konj D5. Imam LA6. LA6. Sviđa mi se LA6. Kao što vidite, pozicije koje znam, igram mnogo brzo, mnogo jako. Kao, to ste mogli da se uverite. Da pozicije koje znam, igram mnogo dobro. Šta odigrati? Kako prepakovati svoje figure? Ajmo ovako. Možda ovako, pa ovako, pa onako. Dobro, neću ti to dozvoliti. Dobro, to možeš da uzmeš. Možda F5. Nisam siguran. Možda F5. Možda H4. Pojedem jednom. Dama H3. Možda dama H3, ali ima dama H2 ima. Zanimljivo. Hoću tu i kralj G7 i top H8. Naravno, druže moj, da ćemo da se prepakujemo i ti i ja. Naravno. Naravno, ako pojede konjem 6, baci tu kantu. Jedna lepa partija, kao što možete vidite. Lepa ideja, lepa je. Čekaj me još malo. Čekaj, ja ću doći. Možda pojesti jednom. I konj G5. Možda pojesti jednom. Uf, prijatelju. Možda dama G4, žrtovati figuru, čistu figuru žrtovati. Možda dama G4. Možda pojesti jednom. Dobro, hoću konjem 6, da prepakujem svoje figure. Hoću konjem 6, naravno. Možda konjem 6. Ne, prvo ću tu da stanem, pa onda konjem 6. E, sad ću konjem 6 da odigram. Da, izuzetno dobra pozicija crnog. Naravno, pretim dama H3, da gubijem odmah. On se mene ne plaši. Ti se, prijatelju, mene ne plaši. Dobro, šak ti je. Još jedan ti je. Pošto se ti mene ne plašiš. Pa dobro, grčit će mi Lenka u lica. Imamo po 47 sekundi, moram mnogo brzo da igram. Čekaj bre. Hajde malo da te zezam. Hoću da ti siđem iza leđa. Pa dobro, drži gore, drži dole, šta da radim? Pa dobro, malo tamo, malo vamo. Naravno, malo tamo, malo vamo. Ovde će da puca za sve pare, ljudi moji. Evo me ovde. Hoću konj F4. Naravno, dobro. Nisam vidio dame G2, slažem se, nisam vidio dame G2. Nisam vidio, priznajem da nisam vidio. Čekaj bre, evo me ovde, što ne? Nisam vidio, priznajem, ali dobro, i ovde sam dobijen. Totalno bi trebalo i ovde da budem dobijen. I ovde sam totalno dobijen. Gricko. I ovde sam totalno dobijen. Pojedem i ovde i evo me ovde. Lepa! Good game!